Dragi građani, pozdrav. Evo ovdje sam sa Boškom, išli smo nešto da završavamo, znači neke stvari, to nećemo još objavljivati šta i kako, ali smo išli da završavamo. To je ono što smo pričali ranije, da kad nešto se ne objavljuju videoklipovi, ne znači da mi ne objavljujemo, nego čekamo pogodan moment, to se zove strategija, eto, čisto da vas obavestim. A sada se desilo nešto neočekivano, je tako? Odnosno neočekivano, očekivano, ali neočekivano za vas. Boško će mi ustupiti njegov video snima koji je objavio juče ili već kad je juče. Tako. Video klip na kome se vide neke stvari, ali da ne objašnjam ja njegov video klip, pošto je on dobio, neka on objasni sad, znači ukratko o čemu se to radi, ali vidjet ćete, bit će jako, jako zanimljivo. Da, šta evo, je bilo, koja je fora tu? Pa evo, kao što sam već rekao, klip je direktno iz Leviatana, znači nije da sam ga ja dobio, ne znam od koga, klip je direktno, znači, iz organizacije Leviatan, gde se jasno vidi kako je Pavle Bihali namamio dva momka u jedan lokal. Tu je sa njima dogovarao transport nečega, čućete vi sve, pa će vam biti jasno o čemu se radi, i on je snimao taj razgovor. Ajde što je on to snimio, ni to nije u redu, ali snimio ga je, pa je još dao jednom momku njegovom da ga titluje, da tamo inspektorima u četvrtom odljenju vjerojatno bude lakše, da ne moraju da slušaju, nego mogu lepo da čitaju, znaš, sad ono piše Pavle, pa šta je Pavle rekao, pa piše Pekar, pa šta je Pekar rekao, pa piše, ne znam, Pera, pa šta je Pera rekao. Tako da on je lepo te momke namamio, da oni kažu, da to je dogovore. Pa ta dva momka su, ja koliko sam dobio informacije, oni su na odsluženju zatvorske kazne zbog tog nedela koja im se stavlja na teret. Zahvaljujući Pavlu, da, ali što je jako bitno, oni ne znaju zbog kako je došlo do svega toga. E pa, sad će znati. Pa bit će jako interesantno da kad dođe informacija, u zatvoru stiže sve živo. Šta se dešava sa drukarama? Pa bit će praćen tamo, vjerojatno čarapice, gaće i to. Ili što sam rekao, zatvorit će se u open, verovatno, gde neće moći niko da dođe do njega i to je to. Eto, čuli ste sad, znači, mi ćemo sad, znači, on je objavio snimak, objavit ću i ja u znak podrške video snimak gde je on, znači, namestio momke koji su sad trenutno u zatvoru, a oni će poslije, znači, na osnovu tog snimka saznati i ko je zaslužen za njihov zatvor, jel tako? Ne kažem da ih podržavamo, ali barem će znati o čemu se radi. Pa će na kraju da dođe, znači, Pavle zasluženo, znači, do svog nadimka koji je zaradio u prethodnom periodu i to je to. Nećemo da više da dužimo, znači, uživajte u snimku. Ja nisam malo, ja ne jurcam, ja imam pare, znači nisam neko ko živio tih 1.2.5.7.85. Imam nešto drugo u vidu, ali o tome ćemo pričati kad dođe neko vreme. Hoću da vidim samo kako sve funkcioniše, kako sve ide, kako treba da ide. I kad to bude, nije meni bitno mesec, dva, tri, četiri, nema pritiska, nema tenzije, nema stiske, nema ništa. Samo me zanima kako to funkcioniše, imam nešto veće u planu, da mi se možemo napraviti mnogo zbiljniju stvar od toga. Ovo sistem rada je mnogo mala šansa da pakne, još jedna je ta dva, tri sigurna broja, i onda on na osnovu ta dva, tri sigurna, raste bliže prije. A da u tak spisak neki sad je odbrojati 100 brojeva, to je rok trajanja, dok je da zagrbi 3 dana, 7 dana. Tako da, vidite da imaš brojeva. Moram da imam logistiku, evo ovu samo, ništa drugo. I onda za 3 mjeseca, ako to ide tako, vidjet ćeš jak će doći, treba mi to i to, i ti ćeš to moći za 5 minuta do toga. A i ti da ovo što sad mi počnemo, da ti dobiš ti knjigovođu koji će biti gore. To mi je stvar. Imaš ti kontakt koji se prejiš. Ali, brate, budi ti tu, vodi to, znam šta ti pričam, mjesec, dva, tri. Ne, ali gledaj zašto, zato što ovo je samo da se zalupamo, da vidimo da to je funkcionišno. Ako to bude bilo tako, neću sad reći sigurno šta je, ali će biti prezadovoljan. Ćemo da napravimo jednu mnogo ozbiljniju priču
sa kešom u rukama, da će da se pojavi dovo dolo i da odigramo to kako treba da možemo da se pređenišimo. To mi je najbitnije. Evo to gore, stoji novo i da lakše i manje pati.